Profesor Zlatković, još jedno odeljenje vaše apoteke, a sve iz razloga da se u susret pacijentima izađe i na kraju krajeva ovaj deo grada nema apoteku. Yes. Verujem da vas je to rukovodilo pre svega. Jeste, apsolutno to je nešto što nas je rukovodilo. I sa zadovoljstvom mogu da kažem da je ova apoteka zaista plod jedne divne i uspješne saradnje grada kao našeg osnivača, Doma zdravlja sa kojima tradicionalno imamo jednu lepu saradnju i Tigra AD, koji je zaista pokazao visoku društvenu odgovornost ustupajući nam ove prostorije. Sve smo to mi uobličili zarad pacijenata, da im približimo farmaceutsku zdravstvenu zaštitu, da ujedno posle lekarskog pregleda mogu komotno i odmetno smo i preuzmo svoju terapiju. Inače, kao što je poznato, ambulanta je renovirana svojevremeno, nedavno, tako da ovde u finim prostorijama... Jeste. To je zaista, imali smo zadovoljstvo sa malim ulaganjem, smo dobili jedne pristojne prostorije, pristojnu apoteku.